Eto, to je zanimljivo isto, kažu, ujedinila se opozicija. E sad, ko je tu sve opozicija? Da li to znači da su svi oni koji su potpisali inicijativu opozicije? A to su i ovi iz mi grupacije, mi prevara naroda. Dakle, Branimir Nestorović je čovek koji je nakon decembarskih izbora, kada je opozicija imala većinu, koji je rekao, ja sa opozicijom ne idem ni u WC. On je čovjek koji je ljude koji su protestovali optužio da organizuju Majdan. Ove koji su u tim strankama i ove sa kojima je sad potpisao, optužio da su strani plaćenici, da rade ne protiv režima, nego protiv države. Sećate se toga? Smisao lokalnih izbora je bio pobeda u Beogradu, Nišu, u Novom Sadu, u tih nekoliko većih gradova gde je opozicija govorila će pobediti. Govorili su i za Čača, govorili su i za Užice, za Kragujevac, za Kruševac, za veći broj tih velikih gradova. Ali Beograd nije dovođen u pitanje, je li tako? To je negde postavljeno kao potpuno sigurno. I to je trebao da bude prvi korak ka rušenju Vučićevog režima na republičkom nivou, što je suštinski valjda jedini cilj opozicije, nije vam cilj da vladate Beogradu. Cilj je da ojačate dovoljno da biste mogli, pa su navođeni primeri kako je bilo za vreme Miloševića, pa kako je tad ili ne znam kad bilo. Dakle, taj prvi korak nije učinjen zbog toga što je Nestorović jasno i glasno rekao, ja sa vama neću. Ako bude morao da biram koga ću podržim, podržat ću režim. Je li tako? Dakle, čitavu Srbiju dobro. Je on vratio 4 godine unazad. Jer mi sad moramo čekati 4 godine nove lokalne izbore u nadi da će tada taj prvi korak opozicija napraviti da bi onda za 8 godina pobedila na republičkom nivou, jer niko čak ni iz redova opozicije nije pominjao mogućnost pobede na republičkom nivou. Oni su znali da će ih Vučić oduvati. Niko ne pominje činjenicu da je on ostvario najbolji rezultat i na pokrajinskom nivou, praktično. Dobro, ali da li, rasturi opoziciju. Da li treba pozdraviti ovaj korak u dobrom smeru? Ipak narod očekuje od onih, pošto se vlast ja jasno mislim izjasnila, čak i SPS, kad kažem čak i SPS, znam zašto to kažem, dakle, da su za Rio Tinto i za rudarenje. Svi oni koji kažu ne, treba ih pozdraviti ako pravilno artikulišu volju dela naroda da se taj zakon donese. Oni kao prvo apsolutno ne artikulišu dobro volju naroda, jer narod je tražio trajnu zabranu iskopavanja litijuma i bora. Dakle, narod je tražio trajnu. Nigde niko nije rekao, može da se kopa, aj srušimo Vučića, pa onda može da se kopa. Kad bude Marinika, ili kad bude Ćuta, ili kad bude... To je sad Vučićev narativ. Ne, ne, nije. To je jeste. Pa jeste. Dozvolite. Za 20-30 godina možda će biti neko iskopavanje koje neće ugrožavati prirodnu sredinu. Za 20-30 godina će možda narod imati drugačije mišljenje. Nigde, ni u jednom gradu u Srbiji, narod, nađite evo jednog čoveka koji je izašao na binu i rekao, može da se kopa i za 2 godine, ako Vučić više ne ide na vlast. Ne. Zašto se povezuju te dve stvari? To ne, trajno... To je, što se bavimo volja tim... naroda je jasno izražena. Što se bavimo tim kategorijama trajno, nikada? To ne, se, ne, ja mislim, u zakonima ne radi. Samo malo, gospodine Dikiću. Kao prvo, institucije nisu stablo pasulja. Pa da vi možete sada posejete, pa za 6 meseci ili kraće to da oberete. Dakle, institucije, ako neko misli da mogu da se naprave za 3 meseca, 6 meseci, godinu ili 2, ne mogu. Znači, mnogo je dugotrajniji proces pravljenja institucija nego njihovog uništavanja. Slažim. Štetu koju je napravio Vučićev režim, ona je ogromna, ona je nesaglediva. Nama
Mi smo uništeni u svim sferama. I u sportu, i u obrazovanju, i u poljoprivredi, svuda. Dakle, to preko noći se napravi ne može. Suština je da ovi koji su rekli ne, ne, nikako trajno, oni ne smiju da se zamere. Pa istim ovima kojima ne sme da se zameri i Aleksandar Vučić. Ne smiju se zamere Šolcu, ne smiju se zamere Kristoferu Hilu, ne smiju da se zamere ovima iz zapadnih ambasada koji su rekli, nemojte prekidati, koji su rekli to je projekat Evropske unije. I to je suština. Mi nemamo opoziciju, kao što nemamo ni vlast, koja vodi računa o željama naroda. Oni jedno pričaju pre izbora, a posle izbora veoma brzo to zaborave. Stvarno mislite, oni su... Samo da vas pitam politički, vi stvarno mislite da neko razmišlja da padne Vučić na ovoj temi i da će sutra taj neko moći ponovo da dovede Rio Tinto, a da ga narod ne oduva ko što je fiktivno oduvao Vučića. Ali znate šta je zanimljivo? Oduvaće njega mnogo lakše nego Vučića koji ima sada sve. Znate šta? Razumete? Vi imate samo jednu grešku. Ne znam koja je dilema. A dilema je to što vi to pitate mene. Pitam sve. A gledali ste, kao i ja, evo, pogledajte snimak konferencije za štampu te opozicije. Svi su bili tamo. Svi. Miki Aleksić i Marinika i Ćuta i Radomir Lazović i Parandilović i Pera i Mika i Žika. Svi su stajali zajedno. I u njihovo ime, njihov predstavnik, ovlašćeni predstavnik, predlagača, svih njih, Danijela Nestorović, je rekla nema trajne zabrane, nego mi smo za zabranu dok ne profunkcionišu institucije. A kad će funkcionisati institucije? Pa kad oni budu na vlasti.